Tragedija u Bugarskoj, to su naslovi na svim naslovnim stranama. 46 ljudi izgorelo je u autobusu makedonskih registarskih oznaka. Među njima i 12 dece. Preživelo je samo 7 putnika. Prvi rezultati istrage pokazali su da nije bilo tragova kočenja, da je nesreća posledica ljudske greške. Da li je ova tragedija upalila neki crveni alarm sada u sektoru prevoza putnika? I to je tema o kojoj ćemo mi ovoga jutra da razgovaramo sa mojim gostima. Profesor dr. Krsto Lipovac, on je profesor saobraćajnog fakulteta. Dobro jutro i dobrodošli. I Goran Aleksić, on je generalni direktor poslovnog udruženja Srbija Transport. Dobro jutro i hvala vam što ste ovde. Molim vas, profesore, prvo da nam objasnite kako je moguće da dođe do nesreće ovakvog tipa. Prvi rezultati pokazuju da nije bilo tragova kočenja. Kako je moguće da se za manje od 24 sata, jer to nam je vest od juče, dođe do saznanja da je reč o ljudskoj grešci? Pa jako je nezahvalno unaprijed komentarisati ovakve, pogotovo zaista velike tragedije. Naime, dosta stvari je još uvijek nepoznanica od toga da li je požar, uzrok ili je posljedica saobraćajne nezgode, dakle, da li je do požara, do paljenja autobusa došlo u toku vožnje, pa posle toga je sišao s puta i udario u objekat. Autobus je išao 100 km na sat prema podacima koji su dostupni i koji su zvanični. Nema tragova kočenja i bugarski zvaničnik kaže da su oko sat i po pre udesa putnici na benzinskoj pumpi imali pauzu od pola sata i da je to isključenje, kako se navodi, mogućnost da je vozač zaspao jer se benzinska pumpa nalazi na 15 minuta vožnje od mesta udesa. I sad oni tvrde, put je u potpuno savršenom stanju, ovo je greška vozača. Ne postoji mogućnost da je autobus proklizao na kolovozu, nema tragova kočenja, autobus se zapalio s prednje strane, u samom autobusu su bile cevi za naftu. Dakle, ovo je vrlo hrabra izjava pre nego što je sprovedena zvanična istraga. Pa, što se tiče saobraćajnih nezgoda, treba razlikovati dve stvari. Jedna stvar je analiza nezgode za potrebe suda. Dakle, za potrebe krivičnog gonjenja, odgovornosti za konkretnu nezgodu. Međutim, sa gledišta bezbednosti saobraćaja, druga mnogo važnija jeste takozvana dubinska ili detaljna analiza saobraćajnih nezgoda sa poginulim, koja je kod nas i zakonom predviđena. I ona se ne radi za potrebe suda, nego za potrebe upravljača puta, za potrebe unapređenja projektovanja, unapređenja gradnje, unapređenja organizacije, da bi se razumeli problemi bezbednosti saobraćaja. Dakle, svaka saobraćajna nezgoda sa najtežim posledicama, pa i ova, prvenstveno mora da služi da izvučemo pouke, da nešto unapredimo. Kad pričamo o konkretno ovoj saobraćajnoj nezgodi, pouke mogu da se odnose na unapređenje vozača. Da li imamo problem ne sa ovim vozačem, nego da li mi generalno imamo problem sa vozačima komercijalnih vozila? Mi u Srbiji, da, to znamo. Imamo svi u svetu. Ceo svet ima problem, jer nema vozača. Ceo svet gleda malo kroz prste vozačima, jer ih nemamo. Šta znači gledati kroz prste vozačima? Pa to znači da kad danas analizirate prekršaj koje oni čine, to su tako česti prekršaj za koje smo često zapretili drakonskim kaznama, ali ih ne sprovodimo. Jer šta ćemo kad izgubimo te vozače? Je li problem u vozaču ili problem u firmama koje zapošljavaju vozače? Ja bih rekao da je to društveni problem. Jer i te firme ne mogu da nađu vozače, pa zapošljavaju vozače od 70, 75 godina. Jer nemaju druge. Šta da radi? Kako da funkcioniše transport? Ali pazite sad ovako. Dakle, Ministarstvo saobraćaja pokrenulo je odmah postupak za oduzimanje dozvole prevozniku Besa Trans nakon nesreće ovog njihovog autobusa u Bugarskoj. Je saopštio to sve juče ministar saobraćaja Severne Makedonije i prema do sada dobijenim informacijama ovaj prevoznik obavljao je međunarodni prevoz sa dozvolom, ali nisu imali dozvolu za konkretno vozilo. Prevoznik nije prijavio izgorelo vozilo u skladu sa članom 11 stav 5 zakona o drumskom saobraćaju i iz toga se ono ne nalazi u elektronskoj bazi podataka Ministarstva saobraćaja i veza. I kako takvo vozilo uopšte može da prođe neku granicu?
bez papira? Ja bih prvo morao da konstatujem da je ovo bila jako velika tragedija, da u ime svih prevoznika Srbije izjavimo saučešće građanima Makedonije. Ovo je stvarno vanredna situacija i vanredan incident. Nije, ajde da kažem, toliko čest, ali je moguće. Prema onome što ja sudim iz sopstvenog iskustva, mislim, moje mišljenje da je vozač imao zdravstveni problem u toku vožnje. Bilo je jutro, bio je naporna vožnja i da je to jedan od uzroka. Da li će to stvarno biti ili ne, to će se dubinski iznaći. Ali zašto vi na osnovu iskustva dolazite do tog zaključka? Pa, zato što ja sam imam veliko iskustvo u privredi. Pre nego što sam došao na poziciju na kojoj se sada nalazim. Ja sam u svojoj firmi, u Lasti Valjevo, imao situaciju da je vozač kamiona koji je imao srčani udar u toku vožnje, prošao kroz krivinu, udario u autobus Laste te neke 2009. ili 2008. godine, 2009. i da je otkinuo stup prednji, povredio vozača, tada je samo vozač stradao i izdahnuo je do bolnice. Uvaženi moj prijatelj, gospodin Kojić. Dešavaju se situacije da vozač zbog premora ima zdravstvenih problema. Taj vozač kamiona je kasnije kroz neko vreme boravka u bolnici pokušavao da se izleči i umre. I on. Ovde su oni imali pauze, ali način i ponašanje vozača je jako važno u javnom prevozu, kako putnika, tako tereta. Ponašanja u toku vožnje i ponašanja van vožnje. On mora van vožnje u svojoj porodičnim, tad mu u Istanbulu ili bilo gde, da se ponaša tako, da se pripremi i bude odmoran za vožnju koja ga očekuje. To je prva stvar. Druga stvar je da kompanije moraju da preduzmu sve mere kako bi kvalitetno organizovale svoj posao. Dobro, ovde to se nije desilo ako je autobus bio bez papira. Ajde da se vratimo na moje pitanje. To, tako je. Mislim, vrlo je bitno ovo, čini mi se što sam rekao. Znači, kada su kompanije u pitanju, mi smo, i ja sam u ovoj emisiji na mnogi drugim ukazivao i ukazujem na probleme koji se dešavaju u praksi. I da je neophodno preduzeti mere kako bi se blagovremeno i preventivno uticalo na kvalitet usluge i eliminisanje bilo kakve vrste problema, ne daj Bože ovakve. Koji sve papire autobus, odnosno koji sve papiri mora da se nađu sa kojima vozač raspolaže da bi prešao granicu, da bi uopšte krenuo na put? Šta je to što mu firma izdaje? Ono što želim da kažem jeste da u svetu, u Srbiji i u našem okruženju ne može svako da bude prevoznik. Dostupnost tržišta, pravo na rad, sve je u redu, ali mora da ispunjava određene uslove. Našom zakonskom regulativom i zakonskom regulativom Makedonije je jasno propisano šta taj prevoznik treba da ima. I to nije sporno. To je usklađeno sa evropskim propisima i direktivama. Poenta je u sprovođenju zakona, u transparentnosti dokumentacije, jer prosto ja ne mogu da razumem sada da on nije imao izvod licence za to vozilo, a da je to vozilo obavljalo saobraćaj. To znači da granični prelaz, odnosno kontrolni organi na granici, nisu imali uvida da li to vozilo zaista ima izvod licence ili nema. Ili je to falsifikovan neki dokument koji neko je ubacio u svoje vozilo. Što je neuobičajeno. Što je neuobičajeno. Što je neuobičajeno. U najmanju ruku. Znači, transparentan uvid i rad prevoznika, dosledno sprovođenje zakona. Mi u Srbiji, recimo, imamo problem sa sivom ekonomijom, nelegalnim radom raznoraznih i prevoznika, pod znacima navoda, i fizičkih lica koja obavljaju prevoz. Mi ukazujemo da se ne bi ovakve stvari desile, a i da bi prevoznici mogli normalno da posluju kako bi obezbedili kvalitet usluge. Uređenje poslovnog ambijenta, stvaranje uslova da prevoznici mogu da rade kako treba i sprovođenje zakona kako bi prevoznici sproveli sve ono što jeste opšti interes i preventivna bezbednost je naš imperativ i na tome se mi zalažemo. Na edukaciji i inženjera, organizatora prevoza i ljudi koji se nalaze u radionicama i vozačima. Kod nas je pre
2019. uveden na stručna profesionalna kompetencija, odnosno obuka za profesionalne vozače. U ovom trenutku malo je vozača prošlo tu obuku. Ona je zaista neophodna. Dobro, pričat ćemo o tome. I ceo sistem edukacije, uređenja i sprovođenja zakona mora na vreme da bude implementiran onako kako treba, da se ne bi ponovo ovo bila tema u Srbiji ili nekog srpskog prevoznika. Ili u regionu. Jel znate za ovog prevoznika Besa Transa? Ste čuli? Sticajem okolnosti, jesam. I šta znate o njim? Jer upravo jedan projekat vezan baš za bezbednost, unapređenje bezbednosti vozila se realizuje u Makedoniji. Ne znam puno informacija, samo znam da postoji takav prevoznik i... Ovo je njihov autobus? Tako je, tako je. Dobro, kako je moguće da nema papire autobus? Adekvatne? E sad ovo kad kažem dubinska analiza saobraćajnih nezgoda. Cilj dubinske analize jeste da svi izvuku pouke i da posle ovakvih događaja svi se zapitaju šta ja mogu promeniti da smanjim rizik ovakvih događaja. To nije samo kompanija. Jer pazite, saobraćajna nezgoda je rezultat problema u sistemu, nedostataka u sistemu, jer taj autobus je učestvovao u saobraćaju, u javnom saobraćaju, gdje postoji policija, postoji granični prelaz, postoje carine, postoji niz organa koji su zakazali. Ako je autobus zaista učestvovao bez adekvatnih papira, što onda povlači za sobom, ako neko nema papire, povlači sumnju, zašto nema papira? Onda verovatno ne ispunjava neke uslove. Da li uslove homologacije ili uslove tehničkih pregleda tehničke ispravnosti vozila. Jel ste čuli za neko neispunjavanje nekih od uslova? Pa ne, ali sama činjenica da vozilo nema papire potrebne za taj prevoz ukazuje, postavlja se pitanje zašto ih nema. Dakle, nešto ne ispunjava, zato ih nema. Kažu da je ovo autoput smrti, o tome pišu danas dnevne novine i isto tako kažu da su vlasti i stručnjaci već upozoravali vlasti na potencijalne opasnosti na ovoj ruti autoputa kod mesta Bosnek. Gradonačelnik je rekao da na ovoj deonici se često dešavaju nesreće. Na ovom delu autoputa dogodila se između ostalog i teška saobraćajna nesreća 1996. godine kada je poginulo 16 ljudi. Jel postoje te crne tačke na putevima na koje se ukazuje vozačima. Koliko se pamti, koliko je to godina razmaka do sljedećeg udesa. Ja bih sada želeo da ukažem da, recimo, kada je građen put Miloš Veliki, da je on upravo rađen na pravi način sagledavajući potrebe i odnos vozača prema vožnji. Ovaj put koji ide kroz Bugarsku je pravo. Nema blagih krivina. Vrlo je, kako se zove, postoji sklonost čoveka da se umori, da zaspi. Ali mi kad kažemo pravi autoput, onda će neko reći pa to je fantastično, nema ništa bolje od toga. A vozači, kada pričamo sa njima, kažu to je mnogo opasno zato što upadnete u jednu monotoniju i nema ništa što bi vam držalo adrenalin i telo budnim. Ali me interesuje, juče smo također imali vest da je izgoreo jedan autobus koji prevozi putnike na trasi Krnješevci-Stara Pazova. Autobus je izgoreo 200 metara pre autobuskog stajališta u centru sela gde ulazi najveća grupa putnika, tako da srećom niko nije povređen. Očevici kažu da je vozač brzo reagovao, da je izašao čim je motor u zadnjem delu vozila počeo da se dimi. Jesu li nam česti u poslednje vreme kvarovi da se odjednom ni iz čega zapali autobus? Jel nam se to često dešava? Evo, upravo je profesor rekao, potrebna je dubinska analiza. Potreban je odgovoran pristup i firme i vozača. Mi imamo problem sa nedostatkom vozača, ali imamo problem i sa nedostatkom vrlo kvalitetnih majstora. U principu, paljenje putničkih vozila, kamiona i autobusa se dešava. Vozilo ima instalacije, goriva, ulja, ima elektroniku koja funkcioniše, koja radi, nekvalitetnim održavanjem ili previdima u procesima dnevne nege kroz koje svako autobus prolazi, bi takve stvari morale da se otklanjaju. Starija vozila,
zbog istrošenosti sistema koji funkcionišu, može doći do takvih situacija i to dobro, se dešava. Recimo konkretno ovo Lastino vozilo, što kažu pravila? Pogledajte, ono je izgorelo potpuno. Mislim, potpuno je slika neverovatna. Znači, koliko ja znam, vozilo je imalo dva aparata. Dok je vozač prišao, dok je reagovao, nije bilo putnika, bio je sam, nije imao, ajde da kažem, pomoć. Zahvatilo je, nije možda primetio na vreme jer je se kretao ka stanici i došlo je do incidenta. Na koliko vremenski je ograničeno to, taj odlazak na tehnički pregled vozila koje su non-stop u saobraćaju? Autobus. Znači, autobusi idu na tehnički pregled dva puta godišnje. Je li to dovoljno? Kada autobusi voze decu, oni moraju da imaju tehnički pregled koji nije stariji od 7 dana. Ali svako vozilo u uređenim sistemima ne dalje od 2 dana prolazi dnevnu negu. Dnevna nega i kontrola podrazumeva da neko prođe ispod vozila, da prođe sa strane, da pregleda sve sklopove i tako dalje. I u takvim situacijama otklanja preventivno neke nedostatke koji se vremenom dešavaju. Kao i mi što imamo, da li je dobra guma, da li je vreme za zamenu guma, da li je vreme za zamenu ulja, redovno kako već ide, da li je sistem funkcionalan i tako dalje. Znači, svaka dva dana u uređenim sistemima autobusi prolaze kroz internu organizovanu kontrolu. Jesmo li mi uređen sistem? Mi se trudimo, mi u poslovnom udruženju, sa našim prevoznicima, sa svim velikim prevoznicima, se trudimo da sprovodimo maksimalno sve što je potrebno kako bi kvalitet usluge i ugled prevoznika bio što veći. Bože, vi kao da ste političar. Tako mi nisam ošte političar. Ljudi se bave time. Pitam vas, jesmo li mi uređen sistem? Jel mi radimo to sve što ste nabrojali? Na dva dana pregled ne može da se krene ako se nisu uradili svi ti check-inzi? Ja mislim da veliki prevoznici, ja ne mogu svaki dan biti u svim radionicama. Naravno tako, da ne možete, ali da svaki prevoznik, najvećih 50 prevoznika u Srbiji, svakako svakog dana ili svakog drugog dana vrše kontrolu svojih vozila na radu. E, to vas pitam. Recite mi samo za kraj, koliko nam danas nedostaje profesionalnih vozača? Je li više nego prošli put kad smo se videli? Je li svakim danom taj broj sve veći i veći? Da. Ideja ste, jako je veliki problem. Jeste uradili nešto? Jeste se dogovorili nešto sa državom? Za sada je ukazan problem. Koliko znam, pre neki dan je i gradski sekretarijat za saobraćaj grada Beograda uputio inicijativu prema Ministarstvu unutrašnjih poslova za snižavanje starosne granice, jer se tu radi pre svega o treningu i moramo mnogo toga da uredimo pre nego što nam se neke stvari dešavaju. To što se desilo u Makedoniji, to ne znači da će se dešavati i kod nas, ali nije isključeno da će se dešavati ukoliko mi ne preduzmemo neke aktivnosti. Ja bih samo nešto želeo da ukažem. Smanjuje nedostatkom vozača, se smanjuje kvalitet vozača. I evo ovde sam izvukao da, čisto zbog gledalaca, da to imamo u vidu. Evropska mreža saobraćajne policije, Roadpol, koja okuplja 19 zemalja Evropske unije, u oktobru radila kontrolu vozila i ispravnosti vozila, odnosno izvršila je kontrolu 197.000 i nešto kamiona, 111.000 autobusa i uočila 77.386 prekršaja vozača. S tim da u teretnom transportu je bilo preko 35% prekršaja kontrolisanih, znači skoro 70.000, a u autobuskom saobraćaju negde oko 7%, što je oko 8.000. Znači, prvo su vozili velikom brzinom, manipulacije s tahografima, rad na dve kartice, raznorazne stvari se dovijaju određene i firme, ovo je tema u Evropi. 188 njih je vozilo pod dejstvom alkohola, 41 vozač je vozio pod uticajem droga, 13.000 njih je probilo vreme vožnje. Znači, jednostavno voze duže nego što je to zakonom opredeljeno. Sprovođenje zakona je jako važno. Uređenje saobraćenih sistema, odnosno zatvorenih sistema i njihova edukacija, odnosno o ljudi odgovorni za saobraćaj u saobraćenim kompanijama i o edukaciji vozača,
su izuzetno važni za unapređenje kvaliteta saobraćaja u Srbiji. Da, samo mi recite, profesore, za kraj, jel mi možemo, osim što pričamo u medijima, kad god se desi neka nesreća, osim što se podnose inicijative, jel postoji volja, šta je vaš utisak, da se problem sa vozačima u našoj državi reši? Evo, upravo ovi zadnji podaci govore ono što sam rekao da se gleda malo kroz prste. Što ste rekli na početku. Dakle, ni države nisu jasne u stavu da uvedu i sprovode odvraćajuće sankcije za ovakve prekršaje. Jer svi oni razmišljaju kad uvedem i budem sproveo odgovarajuće sankcije da sprečim ovakva događanja, neće imati vozače. Dakle, jedna Nemačka gleda kroz prste da i kod njih vozači rade dve smene. U podne zamene kamion i popodne rade sa drugim kamionom. Dakle, u jednoj Nemačkoj. Šta sad očekujete u Srbiji? Pritom je Nemačka pokupila sve što je mogla vozača iz okruženja. Da li postoji volja? Pa, u Zakonu o bezbednosti saobraćaja postoji jedno posebno poglavlje koje se bavi takozvanom unutrašnjom kontrolom bezbednosti saobraćaja u ovakvim kompanijama. Primjenom takvih odredbi, svaka organizacija, svaka kompanija koja ima prevoz, bila bi dužna da redovno, najmanje dva puta godišnje, sprovodi redovne tehničke preglede, ali i da uoči svake vožnje sprovodi odgovarajući pregled. Ali ja bih voleo da iz ove tragedije izvučemo pouke i da se tehnički pregledi ne bore za to da skrate tehnički pregled na 5 ili 10 minuta, nego da onaj propisani period iskoriste da stvarno detaljno pregledaju, pogotovo ovakva vozila. A i da se firme ne bore da poznaju nekog na tehničkom pregledu da bi im prošlo vozilo. Ne bore da imaju svoj tehnički gdje će sami udarati pečat, što je čest slučaj u okruženju, posebno između ostalog i u Makedoniji. Oni imaju tu mogućnost da firma ima svoj tehnički pregled. Ne bi me iznenadilo da je to i ovdje slučaj. Nego da se bore da tehnički pregled i dnevni pregled vozila zaista bude takav da mi garantuje bezbednost vozila u toku vožnje. Mnogo vam hvala na gostovanju. Ako mogu samo da prokomentarišem, ovo profesor je odlično rekao, ali to je samo jedan segment. Transport ne postoji zbog sebe i ne treba ga posmatrati kao izolovan sistem. Treba sve preduzeti da bi transport funkcionisao na bezbedan, ekonomski, dobar način zbog privrede, zbog građana, zbog onoga šta je njegova funkcija. Mnogo vam hvala na gostovanju.